pričamo sa Julijom Orozović, dugogodišnjom predsednicom Dobrovoljnog vatrogasnog društva Kotež ovde na Paliluli. I ona će nam sada malo više objasniti o ovoj fenomenalnoj maloj instituciji koja postoji, verovali ili ne, još od 81. godine. Dobrovoljno vatrogasno društvo Kotež je osnovano 1981. godine, kako ste rekli, osnovano je od članova tada civilne zaštite. Imali smo oko 100 članova i đaci osnovne škole Vasa Pelegića. Išli smo na razna takmičenja i tako je došlo do ideje da se oformi i na ovom delu naselja vatrogasno društvo. A recite mi samo na tom samom početku, koja je recimo bila tada vaša neka prvobitna uloga? Moja prvobitna uloga je bio sekretar DVD Kotoša. Što je podrazumevalo? Pa, ja sam tada bila, iskreno da kažem, izuzetno mlada, dvoje dece koje nisam bila ni obavezna da budem u civilnoj zaštiti, ali nekako tada kad čovjek ne radi nešto, bar ja sam bila takva da sam želela da se uključim u aktivnost. A jeste bili nekad recimo baš na terenu kad je bio neki požar, kad se nešto tako dramatično dešavalo? Iskreno da vam kažem, DVD Kotež se ne bavi gašenjem požara. Mi se bavimo preventivno zaštitom požara. Znači obukom odraslih, obukom radnika, obukom dece da do požara ne dođe. A recite mi, molim vas, da li postoji neko koje je prisustvovao vašim obukama pa se kasnije recimo odlučio na život profesionalnog vatrogasca? Imamo dete koje je bio kod nas kao mali vatrogasac, pionir vatrogasac od 7 godina. A on je posle završetka osnovne škole otišao, ali ne u vatrogasce, nego u policiju. A imamo drugoga koga smo sad izabrali za novog predsednika, on je od 7 godina sa nama, Ilić Nenad, to je novi predsednik sada vatrogasnog društva, koji od svojih 7 godina učestvovao na svim vatrogasnim takmičenjima, učestvovao u akcijama, učestvovao u izgradnji ovoga doma. Nažalost, nije uspeo da uđe u vatrogasnu brigadu da bude primljen da radi tamo, ali zaposlen je dečko i izuzetno dobar i koristan za ovo vatrogasno društvo. Evo, pričao sam i sa vašim kolegom u nekom neformalnom razgovoru, pre razgovora sa vama, pa mi je on rekao da ste bili veoma angažovani u ovoj situaciji koja se desila pre par nedelja kada su velike poplave pogodile našu zemlju. Recite nam malo nešto o tome. Pa naši vatrogasci, odnosno naši aktivisti nisu, mislim, to su dobrovoljni vatrogasci, oni su se odmah, kad smo saznali da su poplave, angažovani da se pregledaju pumpe, pregledaju creva, da se sve pripremi i čim bude potrebno, krenu u akciju. Nismo dugo čekali, brzo se krenulo u akciju. O tome bi možda mogao kolega malo više da priča. Gospodin sa nama se zove Ilić Teša. Koliko su dugo radile pumpe na terenu? Radile su od moguće 24 sata, radile su najmanje 18 sati i 20. A recite mi, koliko je recimo vaših dobrovoljaca koje ovde često viđete u društvu, koliko je bilo na terenu i koliko dugo? Nas ima tu po spisku malo više, ali pošto nemamo mnogo pumpi, tri pumpe, onda i tri dobrovoljna vatrogasca su i dežurale. Znači, za svaku pumpu po jedan i to je dovoljno. Recite nam samo da naši gledalci znaju koliko se dugo vi član vatrogasnog društva Kotež. Ja sam član od 93. godine. Ja vam se zaista zahvaljujem na vašem vremenu. Meni je jako drago da smo gledalcima predstavili ovo izuzetno zanimljivo i korisno društvo koje postoji kod nas na Paliluli i još jedan put na svemu što ste učinili za našu opštinu, svaka čast. I mi se vama zahvaljujemo što ste došli i dođite nam uvek.